Možete li da izdvojite jednu osobinu koja karakteriše Aleksandra Vučića? On je Aleksandar Vučić je Bog ga stvorio lepog. Ovako da ga vidite lepog. Mislim, duša mu je loša. Puf, jednu karakteristiku. To je, šta znam, jedan čovek koji je zalutao u politiku odavno. Čovek bez ikakvog karaktera. Jedan čovek koji se pretvorio vremenom u diktatora, kome se ništa ne može verovati, to tako, to su te karakteristike njegove, i čovek koji jedino što mu je perfekcionirano, to je laž. Za Aleksandra Vučića ne mogu da ti kažem ništa, bolje da kaže svoj narod, kao mi za Kurti. Možete li da izdvojite jednu osobinu koja karakteriše Aljbina Kurtija? Ja tu osobu ne poznajem, niti sam ikada razgovarao sa njim. Ako bi došlo do susreta između mene i njega, jako bi razgovarao, ja bih rekao takav je tak, ali nikad nisam razgovarao s njime i potpuna nepoznanica je on za mene. Pa mislim da je on tip osobe koji veruje samo sebi i ne sluša nikoga oko sebe i definitivno fali konstruktivnosti kada su u pitanju potrebe građana koje bi on trebalo da predstavlja. Koje karakteriše? Zlobnost. Nemam šta dobro da kažem ništa. Jedno. Mislim da je bahat. Mnogo loš čovjek. Preoz. Ima ih više. Na primjer? Nepoštovanje. Ne mogu ništa. Ništa. On ne da ovom srpskom narodu da živi. Ja penziju primam 3 godine, ne mogu da podignem moju penziju. Kakav je to političar koji kaže predsjednik svih naroda ovde? Smešno. Čovjek se bori za svoj narod. Žrtvuje sebe. Nije njemu lako. Možemo da razumemo, znači borba njegova, isto kao i Vučić, kako se bore, to su lavovske borbe. Ne bih rekao da ga neko ceni, pošto ne bih rekao. Srbin koje ne, a imaš razne ljude. Zašto mislite da ga Srbi ne poštuju i ne ceni? Zašto? Što je veliki neprijatelj srpskog naroda. Ne mogu to,